Da li ste do sad imali prilike da jedete žive tikvice? 100 puta ste čuli u emisiji Majke i Snajke kako sam pričao o tome, šta više i potencirao da treba da probate živu tikvicu. Pa danas je upravo takav recept. Salata sa svežim tikvicama. Dobar dan i dobrodošli u Rašinu kuhinju. Krećemo naravno od tikvice. Sigurno već imate svi ovaj piler u kući. On će vam pomoći da tikvicu isečete što tanje. Oprana tikvica sa sve korom. Ali ovaj prvi deo baš i ne moram. Vidite kako su lepe, tanke, to je to. Stavljam ih u đevđir, a znate već i zašto sigurno. Evo ovako, sad ih namjerno sečem da mi ostane barem jedan deo ovako sa korom. Izgledat će veoma dekorativno. Tikvice, pogotovo kad su mlade, šta više i poželjno ih je konzumirati ovako kroz neku salatu. Verujte mi, nećete se pokajati ni malo. One zelene tikvice, mislim, kod nas se zovu zukini, inače zukini je tikvica na italijanskom. To su one baš zelene, tvrde i nemaju seme. One su najidealnije za ovu salatu. Dok tikvice puštaju vodu, mi ćemo sada da napravimo dressing. Ovako, svež peršun i bosiljak. Prvo ćemo to lepo da iseckamo i isitnimo. Treba mi samo list, ne i ove stabljike. Što volim ovako ovo sveže začinsko bilje, kako krenete da ga seckate, tako kreću odmah arome, mirisi, milina. Mada ova sad kombinacija, kombinacija bosiljka i peršuna miriše na sveže pokošenu travu. Razmišljao sam šta ću danas da pravim. Rekao, ajde, nešto večito pričam o tim tikvicama. Mogu ovakve, mogu onakve, nemojte ovo, nemojte ono, a i dalje ih ubijamo i kuvamo ih po 2 sata. Rekao, ajde, što ne bi ja lepo to napravio jednu salatu, da naši dragi gledalci vide da to stvarno postoji. Bilo bi idealno možda i neko voće ovde da se ubaci, možete da dodate nar, može jabuka. To su neke kombinacije voćne koje mogu da idu ovde. Biće mi dosta to. Cherry paradajz. Njega takođe ubacujemo ovde. Dakle, ovo je i dressing i još neki dodaci za salatu. S tim što ćemo ovo blago da promešamo. Nisam solio, zato što će tikvice biti slane. Nosimo
ulje. Malo bibera. Ova salata je stvarno osvežavajuća, tako da idealna je za ove dane. A opet ima lepu energetsku vrednost. Može da vas drži. Mislim, tikvica ko tikvica ne, ali sve ovo kad se doda, još ako ste ljubitelji neke pečene slaninice, pa onda ispečete reš slaninicu, pa onda stavite preko, mislim, ja vam sve pričam šta može. Malo još belog luka, 1 čen. Beli luk možete i ne morate. A ja naravno, uvek kad imam priliku da dodam beli luk, ja sam dodao. Malo da to sve osvežimo sa sokom od limuna. I uvek to ovako kroz ruku, čisto ako padne neka koštica, nek ostane tu u ruci. U međuvremenu, dok čekam da mi se tikvice lepo odsede, napravit ću neke grickalice uz ovu salatu. U stvari, to smo već pravili više puta, ali da se podsjetimo, uz ovakvu lepu i zdravu salatu može da bude i neki integralni načos, što da ne. Dakle, gotove tortilje isečemo na trouglove i to je to. Ja ću ovog puta da pečem ove tortilje na suvom tiganju. Neću u ulju, hoću da mi ova salata bude danas baš onako zdrava, skroz od početka do kraja. Neću da upropastim sad celu ovu priču oko zdrave salate sa prženim načosima. Biće pečeni, bez ulja, zdravi. Suv tiganj bez ulja. Samo ćemo ovako da stavimo da se to lepo zapeče. Neće mi sigurno sve ovo trebati, ali nema veze. Lepo je ovo da se gricka. Pa jeste, i ovako je lepo. Sad ćemo prvo malo bibera po samim tikvicama pre nego što krenemo dalje. Tako. Pa onda pola kocke fete za sad. Dodali smo fetu i biber, sad ćemo to još malo, samo ovako da promešamo lagano. To. To je otprilike, da kažemo, neka osnova, neka baza. Ima vode fino. I sad ćemo to da... Sad možete da se igrate s ovim slaganjem, možete pravite ružice, možete šta hoćete. Tako. I sad ovaj dressing preko tikvice. Prvo ćemo malo da zahvatimo ovako ovo.
stavimo pa ga slučajno malo gurnemo da padne. Da to bude malo rustično ovako, onako. Malo hrskavog načosa, ali integralni, molim vas, to je zdravo sve. Ova salata je zdrava, baš. Zdrava, sveža, preukusna i boga mi lepo sita. Ovo je bila još jedna Rašina kuhinja. Vidimo se. Ćao!